ovo je moja gimnazija i sada ćemo da napravimo jedan krug oko njega. Pre svega mora naš prioritet da bude da okruženje škole i da pristup školama budu bezbedni. Najveći problem zapravo u našim školama jeste nasilje. I ono što je najgore od svega, jedini način da preživiš srednju školu u Beogradu jeste da budeš nasilnik da ne bi bio, da ne bi trpeo nasilje. Mene su zatvarali u WC i stavili mi motke da ne mogu da izađem zato što sam rekla da je biti gej okej. Ovde, u ovim WC-ima. Beograd mora da reši problem nasilja u školama i da bude primer cijeloj Srbiji kako se obračunava sa tim problemom. Naše škole moraju biti otvorene za sve one koji se osjećaju drugačije, ponašaju drugačije ili oblače drugačije. Beograd kao otvoreni grad pre svega mora da počne od otvorenih srednjih škola.